Dobroveče. Sačekat ćemo još koji minut i počinjemo sa webinarom. Dobro veče. Evo stižu nam kandidati. Evo možemo početi. Dobro veče još jednom svima. Dobrodošli. Moje ime je Radojka Ilić i pozdravljam vas ispred sajta Poslovi Infostud, najvećeg sajta za zapošljavanje u Srbiji. Večerašnji webinar će trajati oko sat vremena. Tokom webinara dobit ćete odgovore od naših večerašnjih gošći na pitanja koja ste poslali pre samog događaja i na kraju webinara imaćemo prilike da odgovorimo na neka od pitanja, ukoliko nam to vreme dozvoli, na pitanja koja ste sami postavili u chatu. Ovom prilikom pre početka želim da vas pozovem da posetite naš jubilarni 14. online regionalni sajam za zapošljavanje koji je počeo utorak 24. oktobra i traje do kraja meseca, zaključno sa 31. oktobrom. Imaćete prilike da pogledate preko 500 oglasa za posao, da učestvujete u tradicionalnoj igri Lov na blago i imate priliku da osvojite brojne nagrade kao što su vikend na Zlatiboru, u hotelu Mona, vaučere izdavača Vulkan i poklon proizvode, odnosno poklon promotivne proizvode našeg sajta. Pored toga, imat ćete prilike i da učestvujete u regionalnom istraživanju što se tiče tržišta rada i evo već treći dan zaredom imamo prilike da organizujemo webinare, a večerašnja tema je upravljanje stresom tokom procesa traženja posla. Večerašnje gošće sa kojima ćemo imati prilike da se družimo jesu Jelena Petrović iz kompanija Deleze Srbije, koja trenutno radi na poziciji kao menadžer karijernog centra i Marina Glavić iz kompanije Metro Cash & Carry, koja trenutno radi na poziciji employer branding specijaliste. Dobroveče i dobrodošli. Dobroveče. Evo, večerašnji webinar, volela bih da počnemo sa, da kažem, pitanjem koliko je važno dobro pripremiti se za razgovor za posao, zato što je dobra priprema za taj bitan, da kažem, deo u našoj karijeri pod velikim stresom što se samo kandidata tiče. Pa Marina, da li možeš da nam i za početak daš neke savete? Evo, dobroveče još jednom, kako u moje lično ime, tako i ime kompanije Metro Cash & Carry. Pre svega da vam se zahvalim na pozivu i nadam se da će biti ovde dobrih pitanja i dosta konkretnih odgovora koji će svima koji su se danas uključili sa nama zaista značiti. Što se tiče same pripreme pre procesa apliciranja i generalno u toku apliciranja za posao, da podvučemo i na samom početku, veoma je važno. Iako treba da razdelimo neke prvobitne korake kada krećemo da apliciramo za posao, jeste da ako smo tek navršeni student ili smo završili srednju školu, da pre svega se detaljno opredelimo u kojoj ćemo se tačno branši
aplicirati, baviti se i čime ćemo se na kraju karijerno i opredeliti. Dala bih možda svoj lični primer, kao neko ko sam završila psihologiju, trebala sam da se opredelim da li je to HR, da li je to psihologija u školstvu, zdravstvu, da li je to psihoterapija ili kako god. Nakon što se opredelimo zapravo u kom ćemo tačno smeru ići, da vidimo koje su nama to kompanije interesantne i zapravo u kakvom okruženju mi to želimo da radimo. Nakon toga sledi korak pripreme CV-a o kome ćemo naravno i detaljnije pričati i nakon same poslate i aplikacije sledi sama priprema za intervju, dodatno istraživanje same kompanije kao i pitanja koje se mogu zadesiti na samom intervju i toku procesa selekcije. Izvini, Jelena, da li bi nešto dodala? Pre svega, evo, pozdrav u moje ime. Jako mi je drago da danas mogu da sa ljudima koji su zainteresovani za ovu temu podelim neke primere iz tog ličnog iskustva. Ja sam isto kao i Marina psiholog, trenutno na poziciji menadžera karijernog centra, što smo to negde čuli na najavnoj reči. Hvala Radojka na tome. I ispred kompanije Deleuze pozdravljam vas, da kažem, ovom prilikom, s obzirom da je kompanija Deleuze vodeća ovi svet maloprodajna mreža koja postoji na tri kontinente i trenutno zapošljavamo 450 otprilike ljudi u kompaniji Ahold Delhaize, a isto tako u samoj Srbiji na različitim pozicijama zapošljavamo više od 13.000 ljudi trenutno. Mi imamo upravnu zgradu koja se nalazi u Belvilu, mi je tako zovemo služba podrške i mnogo sektora koji su tu zastupljeni od komercijalnog preko finansijskog, pravnog sektora, HR sektora, lanca snabdevanja i eto, da kažem, mnogo različitih odeljenja u kojima se traže vrlo specifične stručne veštine i znanja. Takođe imamo i naš distributivni centar u Staroj Pazovi, gde je trenutno radi oko 1.000 ljudi. Internet prodaju, takođe imamo na Bežanijskoj kosi i imamo, da kažemo, vrlo ambiciozan trend zapošljavanja ljudi u našim radnjama, to je maloprodajnim objektima, Maxi, Shop and Go, Tempo, tako da do kraja godine otvaramo još dosta prodavnica i u Beogradu i u Novom Sadu. Kao poslodavac, znači, pružamo velike šanse i prilike za zaposlenje ovih različitih profila ljudi. A vrativši se sad na pitanje koliko je važna dobra priprema, dopunila bih da je vrlo važno kada se već opredelimo za određenu poziciju i da pošaljemo CV, da malo napravimo istraživanje o samoj kompaniji, da proučimo njenu kratku istoriju, kulturu kompanije koliko možemo i da razmislimo o tome koliko naše te veštine koje smo stekli ili nismo, a želimo da steknemo sve jedno, možemo pričati o potencijalu, ali i o nekim veštinama koje već posedujemo, kao i o našem sistemu vrednosti, koliko oni odgovaraju tim kompanijskim aspektima, recimo, i to je važno. Takođe je važno da razumemo zahteve posla. Jer mi često pročitamo samo oglas, vidimo šta se to od nas traži, ali treba malo detaljnije proučiti oglas za posao i različite druge oglase za posao, kako bismo bolje razumeli tu ulogu koja se negde od nas očekuje. Takođe, tu se takođe mogu videti i identifikovati ključne veštine i iskustvo koji se traže za tu poziciju. E, u skladu s tim, negde i prilagoditi CV. Pa evo odmah moje pitanje koje može da se nadoveže. Koji su to ključni elementi u CV-u na koje kandidati treba da obrate pažnju? Marina, hoćeš ti prva? Mogu, naravno. Pa ajde da kažemo od onih nekih osnovnih stvari što se tiče imena, prezimena, u slučaju da je zadati konkurs važno i pozicije za koje se aplicira ili samog naziva profila ličnosti, odnosno profila karijernog koji je osoba završila u slučaju da je to fakultet, srednja škola, kako god. Naravno, samo da napomenem broj telefona ili e-mail, odnosno kontakt, kako možemo doći do kandidata koji je poslao ili kandidatkinje koju je poslao taj CV. Zatim, što se tiče nekog radnog iskustva, da vidimo hronološki kako je išlo to radno iskustvo i u slučaju da ajde da kažemo, neke dve stavke koje idu uz to, odnosno uz iskustvo, jeste od kada do kada je osoba bila na datoj poziciji i koje su to neke konkretne stvari koje je osoba radila. Zatim, što se tiče samog obrazovanja, koja je to neka škola, fakultet koju osoba završila, neke možda lične osobine koje bi osoba volela da navede
kod sebe, da li je to da je ona timski igrač, da li je to da je kreativna ili kako god. Zatim za neke specifične pozicije da se navedu upoznavanje nekih programa, primjera radi ako se zapošljavamo u marketingu, da li je to Filmora, Photoshop ili kako god. I mislim da je to to. Eto, ajde tako da navedemo za sada ukratko, pa možemo posle razraditi još neku dodatnu stvar. I samo za kraj da ostavim, bilo bi poželjno, bar eto što se nas tiče, da tu postoji i fotografija u samom CV-u. Naravno, neka fotografija, što se kaže, za dokumenta. U slučaju da nemamo takvu fotografiju, bolje je i onda možda ne stavljati, nego staviti neki selfie, sliku sa svadbe ili nešto tome slično. Pa ja mi, hvala Marina. Ja bih jedno pitanje postavila Jeleni s obzirom da oni imaju, da kažem, tu ciljnu grupu što se tiče zapošljavanja, a vezano je za ovo pitanje. Da li je obavezno stavljati datum i godinu rođenja? Kad su u pitanju važni elementi CV-a, kao što je Marina rekla, ime, prezime, kontakt, telefon, e-mail su jako bitni, jer zapravo to je način na koji se kandidat povezuje sa rekruterom. Mi nemamo način da dođemo do kandidata i da ga pozovemo ukoliko te kontakt podatke nemamo. Ali datum rođenja, godina rođenja nisu ključni elementi biografije. Tako da može i da se propusti, mislim da se ne napiše, a isto tako pitanje o tome koliko imate godina je jedno od pitanja koje u suštini rekruteri najčešće ne postavljaju na intervju i ne treba da ga postavljaju. Jer za sam posao je relevantno kakve veštine kandidat ima, koliko je motivisan, gde vidi sebe, tako da to su važne stvari, a datum rođenja ne bi trebalo da bude tačka koja stoji u CV-u. Često se kandidatima na razgovoru za posao postavljaju i neka pitanja koja mogu da dovedu do diskriminacije. U smislu da li ćete se udati, da li ćete planirati porodicu, kada, da li pored ovih pitanja su to u stvari pitanja koje najviše izazivaju stresa kod kandidata ili biste vi naveli kao primer možda i neke iz prakse primere koje ste imali prilike da vidite? Je to pitanje za mene? Ili... Može, prvo vi pa će Marina. Da. Što se tiče pitanja na samom intervju i uopšte gledanje da li slika može da bude, da kažemo, prepreka za pozivanje kandidata na intervju, da li to utiče na proces selekcije, u suštini u nekim, da kažem, u nekom smislu da, kao što je Marina rekla, ukoliko je to neadekvatna reprezentacija samog kandidata, na primjer iz noćnog života i tako dalje, mi možemo da donesemo neki zaključak, ali isto tako možemo i da budemo vrlo zainteresovani u vezi sa veštinama koje je kandidat pokazao, to jest prikazao u CV-u i da na samom intervju proverimo zbog čega je izbor te fotografije napravljen upravo tako. Dakle, u komunikaciji sa kandidatom može da se priča o slici, pritom moram da napomenem da u nekim državama, recimo u Americi, slika uopšte nije nužan deo i uopšte se i ne stavlja u CV-u za zapošljavanje u nekim američkim kompanijama. Faktički postoji neki template za evropske države, rekli smo onaj European, onaj pasoš, recimo, isto postoje neki standardi kako se to postavlja, tako da slika u suštini kao takva nije neophodna i neće biti razlog da se kandidat ne pozove na intervju ukoliko ima odgovarajuće kvalifikacije, veštine i sve ostalo što je neophodno za dat posao. E sad, šta bi beše bilo još pitanje? Koja su to najčešća pitanja koja izazivaju stres kod kandidata? Da li je to pitanje koji nivo gde vidite sebe recimo za 5 ili 10 godina? Pa dobro, to pitanje može biti izazovno iz više razloga, jer kandidat može da se osjeća zbunjeno i ne zna šta da odgovori na takvo pitanje, u smislu otkud ja znam šta će biti jeli, za 10 godina s jedne strane, ali ovo pitanje nema tačan odgovor. Zapravo, mi treba negde da zaključimo da li kandidat sebe dugoročno vidi u kompaniji. Odgovor na to pitanje bi trebao da glasi otprilike da sebe vidim i za 5 ili 10 godina, da se razvijem i napredujem unutar ove kompanije, tako da to su neki odgovori koje poslodavac očekuje. Zašto to kažem? Zato što u suštini ako neko govori sebe za
6 meseci vidim u ovoj kompaniji, ali za 5 ili 10 godina vidim se, ne znam, u nekoj drugoj državi, u nekoj drugoj branši, u nekim drugim poslovima, industrijama, onda to zapravo govori da je to samo jedan korak u karijeri, da se kandidat neće dugo zadržati, a poslodavcu zapravo u tom smislu možda izgleda kao eto, nekog na koga neće moći dugoročno da računa. Marina, da li možeš da nam daš primer, recimo, na pitanje kada se postavi kandidatu, koje su to mane i vaše vrline? Koji je to pravi odgovor koji kandidat treba da da? Pa jedini pravi odgovor je iskren odgovor. I tu bih negde i podvukla i stavila tačku. To je neko pitanje koje kandidati kada se pripremaju, pročitaju na internetu, kada ukucaju šta HR pita na intervju. I to je neko pitanje koje se dosta često pojavljuje u tim pretragama i ja ga smatram vrlo korisnim i dobrim. I nekako bih pozvala sve kandidate kada se to pitanje postavi na intervju da stvarno iskreno odgovore. Iz kog razloga i šta je pozadina zašto rekruteri postavljaju to pitanje, kako bi negde stekli uvid da li osoba dobro poznaje sebi neke svoje dobre i loše strane, a samim tim onda negde svaki sledeći odgovor vezan za tim, okruženje i tako dalje, u kome bi osoba volela da radi, postaje relevantno. Jer ako za sebe kažemo, na primjer, da smo mnogo dobra osoba ili tako nešto, mislim, evo odmah znamo svi da to nije previše iskren odgovor, svi vole mnogo dobre osobe, a to nije neka mana na kojoj bi neko voleo da radi pa bi voleo da se pokvari ili tako nešto. Tako da sasvim je u redu i sasvim je poželjno dati jednu svoju manu, bar jednu svoju vrlinu, čak i reći nešto lepo o sebi, a ne reći pa ne bih ja rekao nešto lepo ili ne bih rekla nešto o sebi, to drugi treba da kažu. Ne, svako od nas treba da bude svestan i svojih snaga i svojih slabosti i da u skladu sa tim zna kako okruženje njoj ili njemu ili evo meni prija za rad. Jelena, da li bi ti nešto dodala? Ja bih kod tih pitanja koja mi postavljamo, ona su stvarno raznorazna, ne postoji neka unapred, da kažem, predefinisana pitanja, ona zavise od kompetencije, od to iskustva koje tražimo, ali recimo na pitanje kako se nosite sa konfliktnim situacijama na radnom mestu, kad neko kaže ja izbegavam konflikte ili nikad nisam imao nesuglasice sa kolegama, recimo tu, to su odgovori koje mi odmah znamo da neko pokušava sebe da predstavi u što boljem svetlu, da da društveno poželjne odgovore, kako mi kažemo. Tako da to su stvari koje bi trebalo negde odgovoriti krajnje iskreno, u smislu da najčešće volim da izbegnem konflikt, ali svakako ne bežim od izazova, da nekad svoje mišljenje otvoreno kažem drugim kolegama i da u tom smislu stojim iza svog stava i spreman sam da ga odbranim, a isto tako da sam negde i spremna da vidim win-win rešenje, odnosno da nađem kompromis. Onda imamo recimo pitanje zašto želite da radite u ovoj kompaniji ili otprilike šta vas je motivisalo. Iskreno, eto, možda bude odgovor, nisam puno ni istraživao o vašoj kompaniji i ne znam ništa o tome, ali treba mi posao i ajde da ubrzamo te stvari, jel? Znamo kolika je plata i da završimo tu priču. Tako da, pitanje zašto želite da radite u ovoj kompaniji ili uopšte šta je vaša motivacija, zapravo izgleda jednostavno, ali je samo odgovor na to pitanje treba da bude malo kompleksniji. Zašto? Zato što treba da pokaže da razumete i poziciju i samu kompaniju. Zato sam ja u prvom delu malo više ovih informacija dala o kompaniji, ali to je jako bitno da se na intervju negde da smo informisani, da smo upoznati sa tim. I naravno potrebno je da zvučite iskreno i zainteresovano, ako je prirodna motivacija da dobijete posao, jel tako? Dakle, da se pokaže bar neki entuzijazam tako, koji se čuje kroz sam odgovor. Takođe, svoj odgovor treba da se da povežete sa svojim prethodnim iskustvom. U smislu da eto, date neki primer, i da kažete da vam se veoma dopada šansa i prilika da radite u kompaniji i da zaista vidite da ta pozicija nudi recimo odličan balans između, ajde sad da dam neki primer od marketing menadžera na primer, da nudi odličan balans između recimo strateškog razmišljanja i nekih vrlo primenjenih, da kažemo, veština u radu, da vam to dozvoljava recimo da učestvujete u nečemu što smatrate da je ključna oblast biznisa i tako dalje i tako dalje. Dakle, da
pokažete da je vaša motivacija vrlo konkretna, specifična i da tu negde očekujete da date svoj doprinos. Hvala. Koliko je važno po vašem mišljenju dati povratnu informaciju kandidatu? Ili kandidati očekuju povratnu informaciju od poslodavca? Marina, hoćeš ti? Može, nije problem. Pa ja pre svega negde i lično, a i mi kao kompanija smatramo da je to zaista važno, s obzirom da je neko zainteresovao se za našu kompaniju i na neki taj način dao nam poverenje i očekuje dvosmernu komunikaciju. Neko je poslao CV i traži odgovor za to, tako da zaista se trudimo da svi kandidati dobiju feedback, da li u vidu maila, da li i telefonskim ili uživo pozivom, tako da negde zaista smatramo i smatram i ja lično da je to važno, da znamo jednostavno i na kraju krajeva na čemu smo u samom procesu apliciranja. A isto tako i taj feedback nam može poslužiti za dalje, da znamo na čemu mi treba da radimo u budućnosti i za neke druge intervjue, poslove i druge procese apliciranja. Ja mogu da kažem iz svog ličnog primjera da su meni neki negativni feedbackovi koje sam dobila zaista značili i da su to neke stvari definitivno o kojima sam trebala da radim, počela da radim nakon tih procesa selekcije i na kraju i poboljšala te svoje neke veštine i osobine i dobila na kraju posao. Tako da definitivno je važno i definitivno treba pažljivo poslušati feedback koji dobijemo od kompanije i negde dobro razmisliti o tome. Kandidati su često pod stresom u toku procesa traženja posla u smislu da li će me kompanija pozvati na razgovor, da li ću imati dovoljno novca dok ne nađem novi posao. Koji je vaš savet kako se nositi sa tim stresom i osjećajem nesigurnosti, šta donosi budućnost? Jelena, hoćeš ti? A da, hvala na pitanju. U suštini, što se stresa tiče kao takvog, stres, mi imamo, da kažemo, različite načine reagovanja na stresne situacije. Obično su to stresne situacije, a mi govorimo u stvari o stresnoj reakciji na situaciju. Da je intervju stresan, jeste svakako, jer onda mi imamo prosto svi osjećaj kao da nas neko ocenjuje, procenjuje i tako dalje, ali budite sigurni da je to uvek dvosmeran proces i da vi iz pozicije kandidata možete takođe da procenjujete da li je to tim za koji želite da radite, da li je to, da kažem, grupa saradnika koje želite da gledate i da sa njima pričate 8 sati dnevno ili da prosto procenite i sam ambijent u kompaniji, da pogledate kakve su prostorije, kakvi su ljudi, da negde i sami odlučite da li to jeste ili nije pravi posao za vas. Tako, takođe možete i na osnovu pitanja da zaključite da li šta se u stvari od vas traži i da li će to biti veliki iskorak za vas i previše teško u smislu da se prilagodite, da ste možda negde svesni da nemate adekvatne veštine ili na tom nivou na kome se traže razvijene veštine ili poznavanje samog posla i to može izazvati stres takođe. Tako da što se tiče toga, kandidati na samom intervjuu stres mogu da pokažu i kroz, da kažemo, verbalni deo, odnosno kroz komunikaciju, a mogu da pokažu i kroz neverbalni deo, to jest kroz govor tela. Tako A da, recite mi, izvini što te prekidam, Jelena, malo samo da te vratim unazad. Ovde je bilo pitanje koji je vaš savjet da se kandidat nosi sa stresom u toku tog nekog dugotrajnog procesa traženja posla? Šta bi on mogao da radi da se ne opterećuje mnogo, da kažem, tim egzistencijalnim pitanjima? Da li neko je edukacija, da li umrežavanje preko LinkedIna, šta je vaš savet po tom pitanju? da, svaka vrsta edukacije u smislu razvoja ličnih veština, kao što je rekla Marina, i kroz neuspeh mi faktički saznajemo nešto više o sebi, odnosno ako smo odbijeni za jedno radno mesto, to ne znači da mi nismo dovoljno vredni i uz pomoć tog razmišljanja i uz pomoć, da kažem, nekih dodatnih stvari koje ćemo preduzeti, to je upoznavanje ljudi, zatim možemo i povećati otpornost na stres na različite načine, recimo samim upravljanjem,
tako što upravljamo razmišljanjem pre svega. Ako kažemo ja moram naći savršen posao sad i odmah, već sama ta misla on dodatno uznemirava onoga ko tako razmišlja, prosto je to jedno uverenje koje na neki način podiže stepen nervoze, jeli, pa i samog stresa. Tako da ti naši stavovi sa kojima dođemo na intervju u smislu ja moram da radim u ovoj kompaniji, ili ako me ne prime sada, ja sam potpuni gubitnik. To su u stvari razmišljanja, ima ih brojnih razmišljanja. Da kažem, ajde, možda ću do kraja se setiti još nekih primera, ali svakako ako način razmišljanja prilagodimo situaciji, onda i naša emotivna reakcija drugačija, intenzitet stresa je manji. U stvari, kako najbolje savladati stres jeste najbolji savet da sami proanaliziramo koje su to situacije i koji su to uzročnici koji kod nas izazivaju stres i na koji način mi u stvari ispoljavamo taj stres, bilo verbalno ili neverbalno. Kada uradimo, kažem, popis ili ti analizu tih stresnih situacija od procesa traženja posla, od intervjua, od pisanja CV-a, od čekanja odgovora od kompanije, mi u stvari nivo stresa možemo da regulišemo razvijanjem veštine naše reakcije na te uzročnike stresa. Evo, Marina može isto da nam kaže iz strane kompanije Metro Cash and Carry, koji je vaš savet kandidatima, čime oni mogu da se okupiraju dok čekaju recimo odgovor od kompanije? Pa evo, ja mislim da je, evo koliko nas ovde ima, 143, četvoro, mislim da radimo jednu super stvar. Evo jednog načina čime se okupirati dok čekamo odgovor za posao. Tako da mislim da smo već spomenuli dosta stvari. To su i edukacije i dodatne kvalifikacije i priprema za buduće intervjue ako bude bilo potrebe, prisustvo različitim konferencijama, sajmovima zapošljavanja i tako dalje. Čitanjem nekih interesantnih blogova, vesti na internetu. Internet je, hvala Bogu, svima dostupan i pun korisnih informacija, tako da ne bih dalje širila odgovor, mislim da smo već sve obuhvatili. Hvala. Koji su to verbalni i neverbalni elementi koje kandidati ispoljavaju kao stres na razgovor za posao? Da li možete da nam navedete neke primere? Ja mogu Jelena? da... Aha, Može, izvinjavam se. Marina, može, može. Ja bih to možda mogla iz ličnog primera da navedem. Ja sam imala baš veliki problem kad sam završila fakultet i krenula da tražim posao. To jeste rumenilo i osip koji mi se javljao od vrata, pa što se kaže u ovom cijelom predelu, obraze i tako dalje. I to je bilo kako na javnom nastupu, bilo kakvom, tako i na svakom intervju, ajde kažemo, prvih pet intervjua sigurno da su se takve stvari dešavale. Neko drugi je imao problema možda sa znojenjem dlanova, sa zamuckivanjem, pa je bio previše često žedan, sušila su mu se usta i tako dalje. Tako da svako reaguje na neki svoj način, ali negde ja sam to uspela da rešim tako što sam se svaki put sve više i više spremala, da tako kažem. Meni je negde bio ključ u toj pripremi da nekad i sama kod kuće provežbam sva pitanja koja mislim da mogu da mi dođu na intervju. I to je negde dosta individualna stvar. Neko će možda prirodno nagiljati glavu, pozadi neće biti znak stresa, da tako kažem, ili će uvek prekrštati nogu dok razgovara, a ne, kako bi, ajde kažem, nekomu tako je ugodnije osobi i tako dalje. Tako da mislim da niko od regrutera to neće zameriti bilo kom kandidatu i sasvim je okej imati tu tremu na intervju i to znači da je zapravo osobi stalo i to će se ispoljiti kroz sve te neverbalne i verbalne znake, samo da bi se osoba jednostavno konfornije osjećala. Ja sam imala utisak da svi gledaju to moje crvenilo, iako to niko nije primećivao, sem mene same. Tako da je meni bilo lakše da što češće prolazim kroz tu pripremu, pa makar i samo. Pa prođem onda kroz svoj CV, pa možda doradim nešto, pa onda još vidim pitanja, pa pitam nekoga ko je bio na intervjuima, kakva su te pitanja zadesila, kako je izgledao proces selekcije
i tako dalje. Ja se više informišem i nekako bolje vladam i svojim javnim nastupom kada treba da dođem ispred nekog rekrutera. Tako da ta priprema i dosta se ti svi neverbalni i verbalni znaci treme mogu nivelisati. Jelena, kakva su vaše iskustva? Pa ja isto mogu da podelim i lična iskustva. Dakle, za jedan dugi niz godina mogu da kažem da sam radila i na jednom radnom mestu, a zatim sam krenula da se malo više preorijentišem na druge industrije. To je zahtevalo dosta energije i pripreme, tako da zaista mislim da je ključ u toj pripremi, u znanju, u da kažem, razmišljanjima drugih ljudi koji podele sa nama svoje iskustva. Takođe, da bih stigla do nivoa da danas kad pogledam CV, mi smo čitači biografija, jeli? Mi treba da ga što kraće čitamo i da brzo razumemo. Kad ja vidim naziv kompanija, ja već otprilike mogu da znam da li je mala, velika kompanija, da li su standardizovani procedure, procesi, da li neko dolazi iz sistema koji je razvijao određene procese ili prosto je na tome potrebno raditi u nekom periodu onboardinga kada se kandidat zaposli. Tako da šta su dobri načini pokazivanja treme? Trema je dobra jer nas drži malo onako uzbuđenim i daje nam malo veći fokus, jeli? Tako da dobri načini su da su odgovori precizni i konkretni. Dakle, kandidat odgovara na pitanja precizno i konkretno. Ne ide u digresiju, ne priča suvišne informacije koje rekrutera u tom trenutku nisu interesovale, vrlo ga je konkretno zanimalo nešto. Vreme je limitirano i zato je potrebno da se upravlja tim vremenom na najefikasniji način da se iskoristi. Tako da kandidat koji nema tremu, on isto tako slobodno i otvoreno može i sam da postavlja pitanja i da tako pokaže interesovanje, a isto tako je dobro pripremljen, jeli? Tako da to je isto bitna stvar i dobar način reagovanja na tremu je i aktivno slušanje zapravo. Kada malo više ćutimo, malo više slušamo i pokažemo da smo pažljivo onu osobu koja nas intervjuiše razumeli i da se prosto negde nismo previše konfuzno u odgovoru izrazili. E sad, kažem, treme, kao što je rekla Marina, ima različitih načina pokazivanja koji su možda ne samo, da kažemo, loši, nego prosto ometaju kandidata da prikaže sebe u najboljem svetlu. I možda može previše da govori, prebrzo da govori, previše ispravlja šta je rekao, pa se ponavlja i to isto može ukazivati na nervozu. E sad, tu je dobro da o tome razmislimo, čak i ako jesmo pokazali takvu vrstu ponašanja na intervju, to ne znači da je loše. Rekruter ili više njih koliko je ljudi na intervju može to konstatovati, ali isto tako cilj rekrutera je da komunikaciju vodi na profesionalan i ljubazan način. Ja ne da postavljam neka teška trik pitanja i da zbunjuje kandidata i da ga još više negde nervira. Ako to i radi, onda to testira zbog stresnih situacija koje će sutra imati na radnom mestu. Tako da reakcije na stresne situacije su mnogo bitne. Mi se između sebe razlikujemo i neki su otporni na stres, neki su manje otporni. Tako da nije dobro nekoga ko na stres baš onako reaguje dramatično i brzo i burno, zaposliti na radno mesto gde ima puno žalbi, primedbi, brzine i tako dalje. Prosto on mora da bude smiren i sutra na poslu. Koliko je iz vašeg iskustva bitno i kako se u stvari može naučiti iz neuspeha na razgovorima za posao? Ako je pitanje za mene, Za jeste. obe. Svakako jeste, svaki razgovor je neka vrsta učenja. Tako da, po mom mišljenju, i u samoj proceni kandidata postoji neka verovatnoća da se napravi dobra procena, ali i da se pogreši. Najbolji način procene je probni rad. Kad neko počne već da radi i tada se u pravom smislu vidi da li se nešto što je na intervju rečeno i u praksi primenjuje. Tako da, što se toga tiče, mislim da postoji učenje iz svakog intervjua. Svaki intervju je neka vrsta učenja i to nekad nije jedan razgovor, nego bude neki case study, budu neki testovi, bude neki finalni intervju, nekad intervju na srpskom, nekad je na engleskom, jeli.
u zavisnosti od toga kakve se veštine traže za određene pozicije, tako da intervju služi za razvoj ličnih veština, to je negde način na koji ćemo prezentovati sebe sledeći put. Takođe, služi nam da povećamo otpornost na stres i da usmerimo motivaciju. Marina? Ja bih samo dodala da je jako koristan, pogotovo ako dobijemo negativan feedback. I negde bih tu možda posavetovala da je važno kada dobijemo taj feedback da ne pročitamo ok, ali da ne odreagujemo odmah i na prvu loptu. Nikome nije drago kada čuje da nije dobio posao i to je sasvim normalno. Ali možda sutradan, za 2 dana, kad prođe ta prvobitna tenzija, da negde onda pročitamo ponovo. Pa da onda razmislimo da li je to stvarno bilo relevantno i kako možemo nešto da izvučemo iz toga. Ja sam rekla malo pre da sam imala lični primjer i da ja sam prvi put kad sam dobila negativan feedback, ja sam bila stava, Bože, kako mene nisu primili, pa Da. koliko ja iskustva imam i onda razmislim, pa nemam. I nemam baš toliko iskustva, ali trebalo mi je nekih 2, 3 dana da mi se slegne ta prvobitna tenzija i da ja kažem, ok, možda nisam ja najbolji kandidat na celom ovom svetu, ipak je neko imao značajnije iskustvo od mene. S druge strane, nekada neki feedback možda i nije bio relevantan i nekada sa nekim feedbackom jednostavno ne možete da se složite i to je okej. Okay. Ali opet je po kandidata to dobro zato što niste otišli u kompaniju sa kojom imate apsolutno različiti način razmišljanja i negde ste se onda mimoišli na vreme. Tako da, pogotovo bih posavjetovala kada negde ne prođete ili ja kad nisam prolazila da tražite taj feedback i da zaista čujete šta je to na čemu biste dodatno trebali da poradite u budućnosti. Stvarno znači. Hvala. Evo, imamo neka pitanja kandidata koje su postavljene u četu i koja možemo da izdvojimo. Kako kontrolisati stres u iščekivanju odgovora? Koji su vaši saveti na tu temu? Ja bih napomenula da nekad odgovor može da dođe i kasnije nego što mi očekujemo. Kao kandidat, obično dobijemo informaciju na intervju, javićemo vam se u naredne 2 nedelje. I onda se nešto drugo desi, prosto se u samom procesu selekcije neke stvari drugačije nego što su planirane odvijaju. Napomenula bih takođe da kod mene u timu, recimo, talent acquisition partneri rade preko 15 20 selekcija istovremeno. I nekad je taj pool kandidata, odnosno broj prijavljenih, prilično veliki. Intervjue treba zakazati sa svima, pa onda u završnom krugu imamo razgovor sa HR biznis partnerom i sa menadžerom koji zapošljava za svoj sektor. To je finalni intervju. Jel? Onda treba njihove kalendare uklopiti i zakazati termin u kome su oni dostupni kao i kandidat koji možda već radi na nekom drugom mestu i prosto iz različitih organizacionih razloga desi se da taj momenat potraje, jel? I da se ne desi baš u roku od 2 nedelje neki feedback. I bilo da je pozitivan, bilo da je negativan. Znači nekad i pozitivan ume da se desi kasnije nego što smo očekivali. Ali kako se nositi sa tim osjećanjem iščekivanja? Pa pre svega opet kažem, ako se mi brinemo, to samo znači povećava neku vrstu napetosti, frustracije, nervoze, jeli, pa čak i ljutnje, zato što mislimo da nas ne poštuju time što ćute, nisu nam se javili. Potpuno mogu da stanem u cipele, jer sam mi se naravno dešavalo kao kandidat da to isto osjećam, ali isto tako znam da rekruteri kod mene u timu najčešće pozovu pa kažu, budite strpljivi, selekcija će ipak malo duže trajati, javit ćemo vam se blagovremeno. I to je super da dobiju bar jedan telefonski poziv da znaju da to što čekaju zapravo ne znači negativan ishod selekcije. Tako da strah od toga da je negativan ishod selekcije zapravo negde nas muči u tom periodu iščekivanja, ali ne treba sedeti i čekati samo taj feedback, treba i dalje biti aktivan jer se nikad ne zna koja će se vrata otvoriti. Tako da moja preporuka je da se ipak aplicira na više radnih mesta i da se čeka odgovor sa više mesta. Da li to znači da kandidati, ukoliko ne dobiju odgovor, mogu da pozovu rekrutera? Mogu. Mogu, uvek mogu da pozovu, mogu da mu pišu.
zato što kandidati imaju kontakt sa rekruterom ili znaju njegov broj telefona, mogu SMS da mu pošalju, isto tako mogu da nađu email adresu, da mu napišu mail ili da mu se jave preko LinkedIn, apsolutno je legitimno da to provere. i da dobiju povratnu informaciju, je li I tako? da dobiju povratnu informaciju zašto se još uvek ne zna šta se dalje dešava, da skrate taj proces. Marina? Pa ja mislim da je Jelena stvarno obuhvatila sve. Ja sad, da se ne ponavljam što se kaže i ovo na novo i sve iz početka, mislim da je, ajde opet da podvučemo, proces traženja posla. Sama reč proces znači da nešto traje. Tako da treba biti na samom početku svestan da to neće se desiti odmah sutradan. Ja sam mislila kada sam aplicirala za prvi posao, aha, sutra oni mene zovu i kažu mi to je to, Marina, krećete da radite. Ne. Rekruter je uglavnom jedan na 50 do 100 kandidata i toga treba biti svestan. Jelena je objasnila ceo proces i kako sve to izgleda da bi došlo do te povratne informacije i ja bih nekako na mesto nekog ko čeka povratnu informaciju u kompaniji trudila se da to neko negativno, neki negativan stres možda pretvorimo u neko pozitivno uzbuđenje. Da li sam ja ovog puta bila bolja ili da li ću se ja poklopiti sa ovom kompanijom i baš ono što je Jelena rekla, nastaviti dalje, u smislu ne sad čekati jednu kompaniju pošto poto, nego nastaviti dalje u procesu i radu zapravo na sebi. Evo još jedno pitanje iz četa. Šta mogu ponuditi studenti sa tek završenim fakultetom na razgovoru za posao, sem entuzijazma i željom za radom? Još to lepo pitanje. Hvala za pitanje, a Marina će verovatno možda i detaljnije i bolje da odgovori. Ja sam davno završila fakultet, ali jako mnogo radim sa mladima i trenutno imamo program Find Your Place u kompaniji Deleze otvoren upravo za mlade ljude koji su tek završili fakultet i nemaju neke specijalne veštine i kompetencije iz radnog okruženja. Ali tada mi u procesu selekcije procenjujemo nešto što se zove potencijal, odnosno kakav je stav, kakav je taj, da kažemo, odnos prema razvoju, prema radu, kakva je motivacija, kolika je želja, kolika je izdržljivost i istrajnost, timski rad, nekad i liderske veštine, sve su to stvari koje su kod mladih ljudi već, kako da kažem, negde mogu da se identifikuju kao potencijal na kome može kompanija dalje da radi. Svaka kompanija koja zna to da prepozna i da ceni kod mladih ljudi, da im u nekom skorijem periodu ponudi drugo sledeće radno mesto posle programa koji imamo za mlade talente. Svakako mislim da je odgovorna kompanija upravo prema ljudima koji žele da nađu svoju šansu u karijeri da se razvijaju, jer se najbolje uči u stvari kroz iskustvo. Mogu da se nadovežem, super na ovo pitanje. Ajde da krenemo od toga da iako smo završili samo fakultet, pa ja ne znam, možda 80% studenta sa kojima sam se ja susrela je radilo nešto dok je bilo u srednjoj školi i fakultetu. Da li je bio za početak u školskom parlamentu ili kasnije na fakultetu organizovao apsolventsko veče, bio u nekoj nevladinoj organizaciji, radio preko omladinske ili kako god, sve je to vrlo relevantno dok čekamo da dobijemo i taj prvi posao. Tako da prvo bih napomenula da se to pre svega stavi u CV, a druga stvar, veliki broj kompanija, ne samo Deleze, Metro i tako dalje, ima programe za sve studente koji su tek završili fakultet i za apsolvente. Jelena je ispričala i o njihovom programu, mi imamo program Metro Potentials, tako da istražiti i možda programe koji su interesantni tek, ajde kažemo, studentima koji su četvrta godina ili samo što su završili fakultet, ali isto tako postoji, bar kod nas, i dosta juniorskih pozicija i pozicija u našim operacijama koje ne zahtevaju bilo kakvo prethodno iskustvo. Tako da dobro i pažljivo pročitati oglase koji pišu, ako gledamo na infostudu, šta je bilo zaista zahtevano u tom oglasu, i tek onda se prijaviti. Ako piše juniorska pozicija, potrebno 3 godine iskustva, pa nemam 3 godine iskustva, ali ako pronađem kompaniju koja iskustvo ne traži, ok, onda imam kredibilitet da se ovde i prijavim i onda mogu da očekujem
pozitivan odgovor. Tako da za početak zaista ispuniti svoj CV nekim dodatnim stvarima, jer sve stvari koje smo radili van nastavne aktivnosti ili što god u srednjoj školi ili fakultetu, rekruteru zaista znače i ja to jako volim da vidim kada je neko bio aktivan, nije bio samo za knjigom. A druga stvar, eto, dobro istražiti firme koje nude programe za mladi, koje nude pozicije koje počinju zaista, zaista od početka. Tako da, eto dva saveta za ovo. Da li to znači da možete da zaključite da recimo mladi se manje pripremaju za razgovor za posao nego da kažem stariji kandidati? Ne bih to tako zaključila. Samo bih napomenula da u slučaju neko to možda nije stavio u CV, da je apsolutno super da se stavi. Čak možda neko i ajde da kažemo starijih, ne bih uopšte starije bila sad pravila bilo kakvu kategorizaciju, ali neko koji je dugo godina bio u marketingu, sada želi da se bavi financijama. A kroz svoje marketinške projekte, ajde na primjer da kažemo radio neke stvari vezane za financije, da ih možda sada naglasi, a ranije nije. Da bi se videlo da zaista ta osoba ipak ima neko znanje u tim financijama, iako je prevashodno njegovo iskustvo išlo ka marketingu. Tako da usmeriti svoj CV u zavisnosti od toga kakav posao tražimo, ali ispuniti ka svim relevantnim stvarima koje će značiti rekruteru kada dođete na intervju. A to ako je neko svoje vreme odvojio da ipak bude u parlamentu, da ipak bude u nevladinoj organizaciji, da bude u volonterskoj organizaciji, volontira mesec dana, godinu dana, dve, kako god, svakako da mnogo govori o toj osobi. Tako, mislim, tu uopšte ne bih zalazila zašto i kako, tako da eto, samo podržavam da se CV ispuni svim stvarima koje je neko radio za vreme srednje škole ili fakulteta. Imamo i pitanje šta da rade stariji tražioci posla kad su početnici, jer se sve promenilo od trenutka kada su oni završili fakultet. Mislim da kompanija Deleze ovde ima odgovarajući program za 40 ili 45 plus, je li tako, Jelena? Pa, ja zapravo moram da kažem da u našoj kompaniji 60% populacije su žene koje imaju oko recimo 43 godine. Da kažem, najveći deo kompanije Deleze od ovih 13.000 koje sam pomenula na početku su žene otprilike u tim godinama i očigledno ono što kompanija nudi kroz paket benefita i kroz radno vreme, kroz da kažemo redovnu zaradu koja nikad nije kasnila, niti postoji ono ovo preko računa, ono na ruke i tako dalje. Znači oni pronalaze u našoj kompaniji recimo svoj karijerni, da kažemo, karijerno ispunjenje. Takođe postoji mogućnost napredovanja unutar same kompanije u smislu preuzimanja nekih drugačijih i kompleksnijih menadžerskih odgovornosti, ali tako da na nivou samih objekata može da se krene od jedne pozicije, a da je put karijere potpuno neograničen u tom smislu, znači može da se stigne do samog top management nivoa. Tako da pitanje je koliko smo opet razvijali svoje veštine u ovom konkretnom smislu i komunikacijske veštine, liderske veštine, rad sa ljudima i tako dalje. Tako da ne znači da će ljudi uvek biti na istom radnom mestu, dovoljno je da počnu i da se onda unutar same kompanije negde dalje pronalazim. Imamo jako veliki broj internih oglasa, tako da je šansa da se negde nastavi karijera prilično velika, kako god da se krene. I što se nas tiče, to nije nikakav specifičan program, to je prosto radno mesto prodavca u našem objektu, kažem, koje je oglašeno konstantno na našem karijernom sajtu, koja je oglašena na InfoStudu, sada i na regionalnom sajmu, znači svuda na različite načine mi pokušamo da dođemo do ljudi koji traže posao, da li su to sad digitalne mreže preko Facebooka, preko Instagrama, u svakom slučaju u našim prodavnicama uvek postoji mogućnost da se radi. Obuka je nešto što je obavezni deo, je li početka karijere u tom smislu, i ne morate imati nikakva specifična predznanja ili veštine. Sad kažem, opet, to je jedno radno mesto za koje mi imamo obuku koja traja 5 dana i posle toga u onboarding procesu takođe podršku kolega koji su tu da odgovore na sva pitanja, nedoumice, daju smernice i ta komunikacija je nešto što mi u velikoj meri negujemo. Opet, to su priče koje se tiču
zaposlenja i početka karijere, ali za sve ostalo neophodno je da se ipak malo prouči neki opis posla, da se vide veštine i kvalifikacije koje su neophodne i da se na tome poradi, jer u međuvremenu, koliko god da je vremena prošlo od kad ste završili fakultet. Evo, ovo pitanje je da li je pametno lagati u CV-u. Mislim da smo već odgovorili da treba biti potpuno iskren, pa čak i na pitanje, evo, u toku pripreme za webinar Marina je imala prilike da nam da primer iz prakse kada se postavi pitanje da li ste ikada u svojoj karijeri imali situacije kada niste završili posao? Koji su to bili odgovori, Marina? Da li sam imala ikada pitanje, ja nisam razumela sada, da li Aha, sam imala... kandidati na razgovoru za posao, kada vodite razgovor sa njima i postavite im pitanje, da li ste ikada imali situaciju da niste završili posao? Koji je najbolji odgovor? U većini slučajeva pretpostavljam da svi govore da ne postoji takva situacija, što jeste u stvari jedna vrsta laganja, je li tako? Pa jeste, ja mislim da nam se svima desi, ako sam dobro razumela pitanje, da li se, evo, na primjer, ako sam ja na intervju, da li mi se nekada desilo da ne obavim sve intervjue ako sam rekruter, ako na to mislim, ok. Pa ja mislim da je skroz ok reći da jeste, jer svaki posao ima nekih različite dinamike i dinamičnosti, nekada imamo manje posla, nekada više. I sasvim je u redu nekada ne završiti sve i u nekom trenutku se dobro ne organizovati, ali nešto izvući iz toga. Tako da mislim da je to skroz okej. Okay. Meni bi negde samo bilo važno da nakon toga čujem šta je neko naučio iz te situacije, kako se u budućnosti organizovao, kako bi možda više stvari ili one važnije stvari stigao da uradi na vreme. Jelena, imaš ti nešto da dopuniš? A da, taj odgovor u suštini može da bude opet društveno poželjan. Jer, kad pitamo nekog da li ste nekad imali posao koji niste uradili, on kaže, no ja svaki svoj posao završim do kraja. To mi se nikad nije desilo. Mi znamo da je to nemoguća misija, jer da se desi bilo kome od nas, baš iz razloga što je to pitanje vezano za postavljanje prioriteta. I okej, reći da u jednom trenutku kada sam imao nešto što je prioritetnije bilo da se uradi, nešto drugo, tog dana nisam završio, ali sam ga zato završio sutradan, jeli, ili u nekom doglednom periodu u skladu sa tim. Tako da to pitanje opet navodi negde kandidata na razmišljanje, ali da bude iskren i da pokaže one sjajne strane svoje ličnosti i veštine koje može da potrebi na novom poslu i da mu one negde budu garant uspeha na toj poziciji. Evo imamo jedno, da kažem, jednu dilemu koju nam je postavio kandidat. Možda je to, da kažem, više vaše subjektivno viđenje odgovora. Da li raditi kao radnik u proizvodnji za veći novac ili kao inženjer u drugoj firmi za manji novac? Novac ili položaj? Ja mislim da ne možemo ni Jelena ni ja da odgovorimo na ovo pitanje. To je apsolutno individualna stvar i stvar toga što osoba ispunjava i što je prioritet. Da li Znači, će imati više stresa u proizvodnji ili kao inženjer? gde sebe vidi u karijeri? Znate, kad I inženjer to. radi u proizvodnji, on je proizvodni radnik i on stiče iskustvo proizvodnog radnika za godinu dana. A kao inženjer za godinu dana verovatno je propustio neka nova znanja i neke veštine, ako mu je to bitno u životu. Ali svakako to je uvek lična je odluka, a mi se svi više manje u datom momentu života nalazimo na prekretnici da treba to da odlučimo. Da li krenuti ovim putem ili onim putem. Svakako nije naše da odgovorimo šta je bolje. Svako zna individualno šta je bolje za njega u datom trenutku. Jasno. Za kraj, evo, koje su vaše poruke za sve naše večerašnje slušaoce? Ko će prvi? Evo, može Jelena. Može, pa evo, ako kratko sumiram ovo sve što smo pričali danas, moja poruka je budite uporni, nemojte da odustajete, koliko god puta da ste poslali CV pa vam niko nije odgovorio, nemojte da odustajete. Obratite pažnju da jedan isti CV ne možemo poslati na 100 ili 300 jeli, oglasa, jer on nije adekvatan za baš svaki taj posao, nego CV prilagodite svakom poslu posebno.
ako hoćete time stvarno da se bavite i da nađete što bolji posao, onda je to opet neko radno vreme od 8 sati pripreme i prilagođavanja biografije različitim poslovima. Tako da, ako hoćete da traženje posla ne bude baš tako dugotrajan proces, uradite sve ono što je do vas. Sve ono nad čim prosto imate kontrolu i upornost najčešće donosi uspeh. Radite takođe kontinuirano na veštinama, usavršavajte se, učite nove veštine, stičite znanja. Ja mislim da danas i preko TikToka može da se dosta nauči i preko raznih društvenih mreža koristite sve dostupne resurse i postavite realne očekivanja. Ja sam u karijeri nekad htela mnogo da skočim, ali jednostavno nisam mogla. Udarala sam u plafon jer to što sam ja u tom trenutku imala da ponudim tržištu nije bilo ono što se traži. Tako da treba da rastemo u skladu sa praćenjem trendova na tržištu rada, tako da budite realni u vezi sa svojim ciljevima i onda će i frustracija biti manja. Ne očekujte savršenje, prosto ne može biti odmah sada savršen posao. Nekad i kroz taj posao može da se dosta stvari nauči i negdje bolje upoznajemo sebe. Ono što ja verujem i čega se uvek držim, a to je da sve što mi tražimo, traži ono nas. I taj moment kada će se desiti taj win-win moment, taj susret u kome će i poslodavac i kandidat da se nađu, kažu baš ti mi takav trebao, je jedno pitanje koje se dešava mnogo puta u karijeri, tako da eto, nadajte se takvim situacijama. Hvala Jelena. Marina? Ja ću samo kratko. Budite iskreni, budite svoji i koristite svaki sekund tog procesa apliciranja da se pripremate i da upoznajete sebe kroz taj proces i shvatite šta vam se sviđa, šta ne i koje kompanije vam prijaju, koje ne. I da znate na čemu da radite kod sebe, jer ceo život treba da radimo na sebi. Tako da, budite iskreni, budite svoji, to ću podvući. Hvala vam za ovo lepo večerašnje druženje. Nadam se da ćemo imati uskoro prilike ponovo da se družimo. A sve vas pozivam da već sutra možete pogledati na našem sajtu Poslovi Infostud snimak ovog webinara i da još malo proučite delove koji su vam najinteresantniji i poziv još jednom, kao i na početku, da posetite naš regionalni sajam zapošljavanja, kao i sve aktivnosti koje organizujemo u okviru njega. Hvala lepo, još jednom se zahvaljujem i puno pozdrava. Viđenja. Pozdrav. Prijatno.